Ruku, ne mogu. Da je bilo, bile. Pa ona galebica. Čudim se kako je već do sad nisam bacio u sud. Da je bilo, stvarno, šta je bilo? Da, šta je bilo? Juče poslije ručka ja sam preuzeo kormilo. A i? Onda mi je ona sletila na rame. Da, i onda? Pitala me, kuda te lovimo? Na jug, odgovorio sam. A zašto plovimo na jug? I onako je prekoklo. I šta si joj onda odgovorio, Vile? Rekao sam da je kapetan taj koji odlučuje kuda plovimo, i ako je on odlučio da plovimo na jug, onda ćemo ploviti na jug. Iš. Na bravo, Vile. Dobro si postupio. Jesam, ali ne znam šta se poslije dogodilo. A poslije večere kapetan je stigao do mene. Kapetan! I rekao je da je dobro razmislio i da je odlučio da promijenimo smjer. Ma ne misliš, valjda, da ga je ona nagovorila. Pa ko bi drugi? Sada plovimo na istok, ravno na istok! Ali Bile, pa more je naše. Koga briga? Kuda plovim? Ništa ti ne razumiješ! Čet je u njenoj vlasti! Mori, le pretjeruješ! 40 godina ja plovim na tome! Idio sam koliko! Muškaraca koji